Nalazimo se na Beo Wine Fairu, a u isto vreme se održava i sajam turizma. Kao i uvek, do sada smo navikli da je štand Vršca veoma posećen i da nam uvek stižu veoma zanimljive ponude upravo iz ovog grada. Zato se mi sada nalazimo sa Tatjanom, koja će i da nam kaže šta je to aktuelno i šta je ono što bi gledalci trebali da znaju i posete ove godine u Vršcu. Hvala puno što ste posetili naš štand i što će, što kaže, naći i vinogradarstvo. S obzirom da je Vršac vinski kraj, veoma je značajno da se nađemo u vašoj emisiji i zato nam je prilično drago zbog toga. Vršac je ove godine svoj štand osmislio sa Vršačkim zamkom. To je simbol našeg grada, nešto što je 5 godina bilo u rekonstrukciji, tako da od sredinom prošle godine ponovo se nalazi otvoren za turiste. Tako da je to ujedno jedan poziv, jedan novitet našeg grada i posebna atrakcija koju bi ovom priliku mi pozvala sve ljude koji budu dolazili u Vršac da obavezno svrate i posete ovo divno zdanje. Ono što je još interesantno kada je u pitanju Vršac jeste prestojeći 11. po redu Vino Fest, koji će se održati od 18. do 19. marta u Velikoj sali Hotela Srbije. Preko 60 izlagača, preko 300 različitih vrsta vina, pored domaćih izlagača, izlagača iz Srbije, tu će biti izlagači iz susedne Rumunije, Mađarske, Slovenije, Slovačke, Češke. Će li biti nekih novih zemalja možda? Evo, trudimo se da uvrstimo i Slovačku, da se i oni prikažu sa svojim vinarima, tako da, evo, pored brojnih koji su već ljudi navikli da dolazi iz brojnih regiona, iz različitih, biće tu i novih vinarija i brojnih nekih sadržaja, naravno uz interesantne ljude, uz interesantne programe, tako da pozivamo sve da, kaže, s proleća dođu u Vršac, posete i Vinofest, posete našu Vršačku kulu, simbol našeg grada i budu nam dragi gosti. Da, i samo mi spomenite i onaj poznati žiri, da li će i ove godine moći svi vinari da šalju svoje uzorke na Vinofest, na ocenjivanje i takmičenje? Apsolutno. Evo, mi imamo i tu sreću da se u Vršcu nalazi enološka stanica koja u svom sastavu ima relevantne ljude koji ocenjuju ne samo na ovoj našoj manifestaciji, već i u širom regionu vina. Tako da, pored njih, bit će to još i poznati stručnjaci koji ocenjuju kvalitet vina koje se da za uzorkovanje. Ne moraju ljudi biti izlagači kako bi učestvovali na ocenjivanju vina, tako da do 15. marta svi koji su zainteresovani mogu svoje vina poslati na adresu turističke organizacije, mogu se preko sajta informisati o svim detaljima i naravno dati mogućnost da i stručna komisija oceni njihova vina. Da, vaš stan, kao što sam rekla, veoma je posećen. Eto, čak smo imali prilike da vidimo i premijera Vučića da je bio na vašem štandu ove godine. Recite mi, sutra će se održati takođe neka proslava, povodom čega? Sutra će se održati najava Vino Festa, sa nama će biti i viteški red Sveti Teodor Vršački, sva vina biće predstavljena na našem štandu, sve će se moći degustirati i tu je jednostavno i poziv da svi zainteresovani iskoriste priliku i dođu na Vino Festa.